Gde si me ti, be? Časlave. Gde si ti, be? Jeste mi uključili da me snimate? Ne, be. Ako, snimajte me, bre, nema veze, ja se ne ljutim. Šta, be, ko te snima, be, budala? Časlave. Pa traka mi njini spremna prvo. Dobro, ko je kod tebe? Tu je... Seljake kod mene, pa. Pa tu li je Bubi, tu li su svi. Pa kada Bubi, be, Seljake tu? Čugo lešim za kasetu Bubita, kažem. Koju? Kasetu što mi treba na teleka. Pravio žurku u petak uveče. Koji? Bubi. Stvarno? A, i ukrali mu kasetu. Jeste. Ne interesuje me uopšte. Šta je novo? Gde si, bre? Jaki! Gde si, bre, majmun? Jaki! E! Jesi me tražio, brate? Tražio sam. Reče mi Šaban. Tražio sam te. Ja sam bio malo da trenču ovdje. Gde si bio? Kad će počne radi. Ko? A? Si bio u ribe? Bio sam, bre, ja sam ti rekao, kao što sam ti rekao, ja te nisam lagao, ja idem na sigurno, pa ti kažem, dođi, evo be, može se spa ako mene, kada hoćeš na tavan, dva kreveta ima, bre, ima i sobe, kada hoćeš možda spaš, dođeš uveče, sa mnom izvaraš, ideš i će spaš i ćeš u ribe, nije bilo na sigurno, jer ja znam da će da ne dođe voda. Nije se zamutilo, počela se prlja malo, znaš, ni šala ko suza. A si uvatio? Uvatio sam... Osamsko balj imao sam za 3 kila. Za 3 kila? Sve koliko ti be, samo dva sam malecka imao po 200 grama, ono po 600 grama sve. I do koliko si pecao? Pecao sam, ja sam kući u pola 10 bio. Aha. Pridolazi voda, neće otkači, 3 ili 4 komada, jednog 700 granca, i pridođe voda, pridolazi, vidim, pridolazi. Mi stavili smo jednu granu na to, kao prirodno rabilce, zaveza smo s konopac, ma nemaš šanse kad bi dolazi voda da radi i ti znaš same, znaš. Pa hici ode mrena je babu dalo. Ej. Kaži. Ode hici mrena. Hica bio s tebe? Aha. Koliko mrena mu ti šta? Odim, pa ja mislim preko kila, mislim kila i nešto. Iskidavam? Ne, otkaći mu se, počemo ispravljati štab. A on su na njegov čudak, da možda da mu ispravi štab. Poludeo sam. I samo naprej piju i otpustite. Koliko brena bilo? Preko kilo? Pa garantovano, a otkači 2-3 skobalja ovako. Pa ništa nije uvatio? Ne, uvatio 2 skobalja, 3 i 2 šiljke. Koliki skobalja uvatio? Pa 300 grama, 200-300 grama. Nije imao obe koliko skobalja. Dobro, staćeš. Zamenjao sam od nas alternator, znaš. Šta? Alternator. Kao alternator? Alternator što puni akumulator, znaš? Aha. Što je dopunje. Znam, reći mi čale nešto ste poprojali, konačno. Prali ste ga, provali ste. Pa promenio sam, uzeo sam Zokito, pošto burazer dva Renaulta imao, znaš, pa ono nešto prodao u delovi. I ovo ostavi alternator, uzeo sam da ne bi išao kod onog električara, on bi mi uzeo za rotor da ga navije one žice, vam ona uzeo bi milion dinara sigurno. Od Zokita sam uzeo. Pa da se uslužim da mi... Pa da mi služi, razumeš? I ništa tako. Ti dak se? Ništa, eto, sedim kod ovog, zvao sam te bio. Još jednom sam te bio zvao, sad malo pre sam te zvao od četku i zauzeta veza bila. Ne znam, to je dvojnik ona rada kuće, ja sam se uspavao malo. E pa moj. Uspavao sam te zvao te kući, ja vjera se Dragica čine na more tamo. A, sutra će. A jeli? Šta je? Gde je to tamo Radovići negde jebem li ga? Radovići? A? Kak je Radović? Radovići be, Radovići. Kod Tirta. Imaš Baošić? Ne be, Radovići kod Tirta. A jebem li ga, šta ja znam, ja li znam taj kraj. Tamo sam bio 3-4 puta, šta ja znam. Ti si rođen tamo, ljak se. Ja znam kog... I Mičko? U Bijelu, što znam, taj kraj malo tu, zeleni kuk. A ti vas znaš gde? Pa znam gde ti. A gde je... Jel ispred Lepetana? A? Ispred Lepetana. Kao be Lepetan? Lepetan je, gde je trajekt onaj? Ispred je. A znači kad ideš od Budve, ide pa, Tivat? Pa da, ide ćeš prema Tivat. Pa Lepetan, posle pređeš trajektom i tu si. I kad da prilaziš ovome trajekt, prvo ide Kamenare, pa Bijela je tako? Da. Jeste, vidiš da znam, pa posle Balošić. Balošić. Balošić, da. Ha, ha, ha. Baošić i Dženovići. Dženovići. Klumborići. Herceg Novi, Igalo. E tako?
Daki, kaži. Šta sam teo da kažem ovo? Večeras, gde će uzeš? Ti spred Duguli? A? Znaš li ja u koju bulu sam upao, brate mili? U koju? U tešku bulu sam upao. Za pare? A u... U Dugovi si još? Ne u Dugovi, nego... U... U zajmovi... Ni švajcarska banka ne može da ih izvadi. Zašto, ne, koliko? Mnogo, be, mnogo. Mislim, za tebe to nije mnogo, koliko ali miliona? Za mene je to mnogo. Koliko miliona? 3 milke. A? 3 milke. Ej, ja da sam da sad finansijski, sam ne bi ni osjetio David iz momenta bi ti dao. A ja vamo 14 miliona, jel be treba da me sutra preksam. 10. Pa 14 treba isplatim. Uzeo, rekao će čelu zedo milion dinara za ribe. Šta? Če milion dinara uzedo? Znam, 950 i tako nešto. I danas sam uzeo 150. Pa dobro. Milion ispalo je, bih je onaj dan 600 i da 506 i da pregledam milion i pa sam tu uzeo. Ne mari. Još 2-3 puta po toku gdje mu ribe pa ti dam 3 miliona. Ali ja se treba snabdem, znaš. Znam. Ja se treba snabdem, treba... Treba stide na more i jebi u Bugarsku. Planiram da idem za Bulgariju, znaš. Kad misliš da ideš? Pa ne znam, mi ćemo se sredim avgusta da sredim auto. Ja mislim sa auto da idem, nema šta Leno da se kvari, jebaga, ja kad ga sredim. Znam. Nema šta se kvari. Ne daj Bože da mi otkaže tamo, ima da poludim tamo, be, ko će mi ga raditi tamo? Ima servisi tamo, a? Pa ne znam, ja u Bugarsku, tamo ne živim pa da znam da li ima servisi. Ima, ali za Bugarije, jebaga. Ima i za tebe, samo to možda treba se plati malo više, to šta je, kako je. Treba se plati, treba se podmaže, to je tašno. Pa da. Ali jevi ga šta ćeš te me nadalje. Šta ćeš? Šta sam teo. I tako, e će budeš da gledaš će nas jedan? Ha? E će budeš da gledaš će nas? Pa ja jebem li ga, ne znam. Možda ću izađem. Ću izađem na vratni tu. Leba 17.000. Ha? 17.000 leba. Kako 17 kad 16.000? Ne znaš da 16 i pa. Šta ja znam, čale kupovao po 16.000 neke leba, ne znam kakav. 16.400 bi običao leba, bre, ljak se. Pa ne isplati se ni u ribe da sjede. Lele, pa... Ispod... Ti će bankrotiraš ispod 100. Pa ti znaš da ja, kad idem u ribe, po koliko leba nosim? Po 3-4. Ali ti to vadiš, putni troškovi vadiš i vadiš. Odmah pare zaradiš za, ne, za jednu farmericu. Čekaj, 3 kila... Pa 3 leba... 50.000 tašta. Pa da. U grami tašta 50.000. I gorilo stotka. A ne, ako idem blizu do mezgrane ne potrošim više od 8 konja, 7 konja. A toliko? Ako idemo trojica po 20.000, po 30, eto ti jebi ga. Pa toliko. Odmah ono, po toliko i autobus košta. Pa da. I eto da računam be 50.000 gorilo, naprijed, ja da dam i 50.000 ovo. A sutra voda će budu dobro, 100%. A? Sutra voda će budu dobro. Ne znam se, Mićko, be, to ne znam, eto, to ne znam za sutra. Pa ja bi išao sutra nego je Bemlega, ne znam ništa, ja nema iz... Slušaj ja... Izude iz ovih dugovi... Ovamo, ovo da mesto, da ja pecam, ili do dvoje možda pecu, možda pec jedan ispodam, ništa da ne napravi. Šta može? Samo dvoje da pecaju. Samo za dvoje mesta. Jer tu uzima na razdaljinu samo 2-3 metra na dole, uopšte ne cepa, nema šanse. Znači, rupa mu je tu. A? Znači tu mu je rupa. Samo tu zokitam. Znači ja kad bi morao da pecam, ja bi morao u dupe da te se nabijem pored tebe, da bi mogo ja vatam. Ma ne možeš hica stala, znaš koliko motku stala do mene na pa 3 metra i jedva on se grebe ribe od mene, razumeš? Pa ja ću stanem iznad tebe pa ću ih kovem od ozgo. Kako iznad mene bre, glupane bre? A? Pa ja sam u samo rabilo bre. U samo rabilo? Pa u samo rabilo bacam gde počinje rabilo, baš gde počinje, kao kad sam giva tamo vamo. Pa ti si rekao da ima 2-3 mesta tamo u stranu. Pa rekao si da ima 2-3 mesta. A ima sa druge strane? Pa ja ti bacim za mene bombe, bre. Ali ima sa druge strane, da te odmah... A s ove strane nema, da ti peče. Ima, bre, a tu nema. S one strane ima, bre, ludnica. Isto ludnica 2-3 mesta. Što nisi probao tamo? Možda i tamo... A be, zašto kad ovamo kokavci vatam, be, ovčare, be? Sam vatio 2-30 kila, be, budala jedna, be. A tamo dva mesta ludnica, dede velike ima kokavci, be. Pa ljudi, čovjek 6 develike izvuku po kilo, kilo i po, be. Znam. Ja sam gledao svojim očima. Koliko je develike? A da je manji vodostaj, ja bi išao sa druge strane, biš. Što?
Pa za to je, ne bi pecao ovdje, nego bi pecao sa druge strane, jer je bolje sa druge strane i dublje i bolje i jebem li ga ovamo bez sad dok je velika voda, dobro, razumeš? Pa kad opane neće bude dobro. Neće, pa ta sa druge strane melem, razumeš? Ma znam be. A sad s ove strane, kažem ti, nema bez veze da si jedino ideš i da a te pošaljem odmah s one strane, jer pecamo jedan preko puta drugog, razumeš? Pa znam je. Ja bi ti rekao da baciš bombu tasno, ispitano, gdje ćeš isto ribe da vataš, možda koja, možda i bolje. Pa dobro ću vidim. Kad misliš da ideš? Pa ne znam, ja sam evo me hicu da zone, mi trebali imamo novog majstora Srđana. Šta, za kola? Za Fiću možda da si uzmem me Fiću, da ga sredi. Da prodaš? Fiću da prodaš ili? Ha? Da prodaš Fiću ili šta? Ne, be, da si uzmem me sa Fiću, li vedi me zašto odem, da ga akam je biga. Driš nazad koliko mi laju. Pa znam, eto. Čekaj, Fića možda ide sad? Može, bre. Pa je. I da uzmem to. I jebem li, ja ću se vidim, će vas oko pola devet, devet ispred drugi. Dobro, ću se vidim oko pola devet. Ja u devet moram neke farmeke nosim na ribi. Šta treba nosiš? Farmeke neke na ribi. Daš? Ribe treba, farmeke treba nosiš. Ja da mi ženskoj farmeke da nosim, daš? Dobro. Idem da sredim to i ću dođem ispred drugi. A čekam da devet, devet i deset ispred drugi, čuo? Pa dobro ću te čekati. I da mi da Slavko kao ti ide da bombe to da nekog dana treba da ide, pa treba da budem kući, šta znam, ne znam da koliko sati treba zove neko, ne znam. Če se vidimo pa se čujemo, ajde. Dobro, ajde. Ajde, čujem. Ajde, zdravo.